Hvala vam što ste izvojili vreme, što ste došli. Većina jeste čini se pobedila. Blog je niz hronološki organizovanog unosa teksta koji se prikazuje na web stranicama. Tipovi unosa mogu varirati ne samo po svoj temi i obimu, već i po formatu. Ne tako davno, 1994. godine, moderni blog evoluirao je od online dnevnika gde ljudi mogu da pišu podatke iz svog privatnog života. Većina ovakvih pisaca naziva sebe novinarima. Kao društvo nismo još uvek shvatili koliko se medijska sfera menja i koliko se blog i novinarstvo zapravo prepliću i nadopunjuju. Mislim dakle da tu postoji neka komplementarnost. Mislim takođe da mi ne obraćamo dovoljno pažnje ni kao društvo, ni kao recimo novinarska profesija, koliko se medijska sfera u osnovi menja. I blog je upravo, dakle i blogovi i Twitter i tako dalje su upravo deo tih ogromnih promjena koje mi još nismo u stanju da razumemo u dovoljnoj meri. Ono što bi bilo dobro, to je po meni da od samog starta krenemo od toga da čitalac, bilo koji, kad prilazi čitanju bloga, on prilazi čitanju bloga na jedan način i to je dobro, ne prilazi čitanju bloga kao, aha, ovo je potpuno pouzdana informacija, sad ću ja to da vidim šta ovde piše, a na drugi način prilazi čitanju novina ili konzumiranju medija. Interesantna je procena da tokom 2011. godine kod nas postoji više od 100.000 blogera. Srbija je država koja u regionu ima najviše blogova na samostalnim web adresama. Bloger se postaje lako, mnogi bi tako kazali, ali biti uspešan u tome je druga priča. Tu postoji veliki izazov ako se blog piše na sajtovima, jer je internet brz medij, a određene novinarske priče zahtevaju tačnost, autentičnost, objektivnost, aktuelnost i istinitost, što je teško postići kada ponestaje vremena. To je vrlo teško primenjivati na internetu. Internet je ekstremno brz medij, onaj ko uspe da primeni novinarski princip rada, istraživanja, praćenja priče, njenog kasnijeg, da kažem, praćenja kroz ovaj reakcije i završetak, je uspešan i jednostavno to sve treba, da kažemo, prilagoditi, sinhronizovati. Pokojna Mileva, koja se smatra fenomenom socijalnih mreža, budući da je za neverovatno kratko vreme sakupila ogroman broj fanova, 26.000 na Twitteru i oko 90.000 na Facebooku, ulazi u anale blogeraštva. Jer iako smo nacija koja malo čita dnevnu štampu, nije baš internetski potkovana, bit će da blogove volimo i da u tome uživamo, bilo da su novinarski ozbiljniji ili da ih pišu samo oni koji za to imaju šlifa. Jeste jako bitno da mogu... Thank you.